Jet set. Jet set. Jet set. Mislim da moramo odmah od glavne teme. Ajde, ja pa, znamo svi šta je drugo, to. Šta se dešava? Jarić Živadin. Sukob na džiberskoj estradi. Ovaj, šta Sporti je problem? Sporti džiberluk. Ovaj, Lukas, Jariću, razbiću te ako mi ponovo pipneš ženu. Kako znači, već mu je pipnu ženu. Kad je čuo da ga supruga vara s bivšim košarkašem. Ajoj. Sonja Vuksanović je sa čerkom Viktorijom otputovala iz Srbije. Mm-hmm. Sonja Vuksanović, boga mi, ovaj, to je sasvim u redu. Aca i Sonja Vuksanović trenutno su rastavljeni, pevač je u posljednjoj poruci Marku Jariću poručio da mu se loše piše ako nastavi da se viđe s njegovom ženom. Ali Marko Jarić Marko Jarić stigla poruka i ovako i ovo je pročitao. Da li ja Lukas piše kao što govori? Da li je on, on ekstremni Vuk, Vuk Karadžić? Da li on ekstremni Vuk Karadžić? Znači piši i govori. Piši tačno kao što govori. Bzljftčm nštu ti mtr u pčk ako je još jedan ppnmš mrzlj. I ovaj nije za konta. A, kao izvini, možete li možete ponovno razgovarati nije? Da, kao molim vas, ne razumem, već šesti put dobijam poruke od vas. Čekaj, ja sad zamišljam. Munje i gromove. Ovo je ogromna stvar. Da, ovo je ogromna stvar. Prvo ovako. To je rekla prvo, i žena Ace Lukasa. To je kad je konačno vidio Ana Jarića. Ne, ovo je ogromna stvar. Ovo je ogromna stvar. Ja nisam znao za stvar, može ovako bude ogromna. S druge strane, strašno. Aco, zašto kukaš kada znaš da je na isti način prevarila Željka Šašića? Da, molim te, otišla je po nabavnoj ceni, što bi rekli. Otišla je po nabavnoj ceni. Upravo to, znači. Kad si ti drugom ovaj bio Jarić, onda ti je bilo lepo. Kad si ti svirao crne i bele dirke, ovaj dok je ovaj bio dok je ovom se gorelo more i topile se planine i ostalo sa njim. Ili ko od zlata jabuka u mom telu skins. To, i to, kako je to? Kako je to bilo? To gotovo da je kletva biblijska bila. Pa desilo mu se ono što je, vidiš. Mm. Kako ide ono? What goes around comes around. Što bi rekao Branislav Lečić ako je izdao, izdaći mene. E, upravo to. To je staro pravilo. Tako da, ovaj, kad si... Ali mene bio... zanima samo, ovaj, nakon Lime prešao je na ovaj, supru. Kako je on saznao za to? Gde se to desilo? Pa dobro, oni su ljudi izlaze valjda na ista mesta. Gde? Oni u stranstvu su. Tu u Beogradu se dogodio, ta prevara desila u Beogradu. Mislim da se sama proces prevaravanja se odigrao na nekom od splava. Pa verovatno. Gde oni žive, mislim, verovatno. Kaže, Sonja i Lukas su se te večeri posvađali i on je naputio, evo, cijela, idemo sada, CSI Džiber. Idemo Džiber, Luke CSI. Kaže ovako, kada je Lukas saznao da ga Sonja vara s Markom Jarićem, bio je očajan. Mm-hmm. Jedne večeri je pogledao Sonjin telefon i imao je šta da vidi. Mm-hmm. Poruke sa Jarićem. Kada je, ljudi, ostavite telefone jedni drugima, ništa iz toga dobro ne može da izlazi. Telefon je od onog čije. Znači, ne gledajte tuđe telefone nikada. Kada vidite na ekranu poruku, ne vidite od koga, a poruka znači ja tebe, ne gledajte šta ide pre toga. Ništa dobro tu nema za vas. A znam, a kako da izdrži? S druge strane, zanima me kako se Sonja branila. Čekaj, piše nogama, Jarić. Nogama. Piše Jarić. Da. To je koza, zvao me jedan od sedam Jarić. To je mali Jarić od njih sedam. Nestalo mu brašna da umače šapu. Kada je shvatio da je priča koja je došla od njega istinita, nije znao šta da radi. Da. Ali mu je onda sinula ideja. Da. Kupio je novu karticu, stavio je drugi telefon i poslao Marku poruku. Piši mi na ovaj broj, Aca me je provalio. Ima li šta jadnije od rogatog muža? Da li... Da, zašto? Da. Nešto mi pričam. Zašto mala nema malo dostojanstva? Ostavljena, kao nema ničeg opasnijeg od ostavljene ljubavne žene. Ima isti takav muškarac. Da, upravo koji, to. Pa što se tako blamiraš, čoveče? A kako neće, što bre? Što se ovako blamiraš? Sa Jarićem je tada razmenio nekoliko poruka, a zatim se uputio u restoran gde je sedela Sonja, koja je rekao da se posvađao s prijateljem i ako ga bude zvao da se ona javi. Aha. Lukas je zatim poslao poruku Jariću, Sonja njime pozovi me, što... Kakav je ovo je? Jupši, što ovaj napravio? Ovo je stvarno. Onda, koliko su žive u ulogu, onda je ono... Čovjek ima vremena. Kupio još šest brojeva telefona. Kada je zazvonio telefon, Aca je dao Sonji da se javi, a onda je nastao haos. Sonja i Luka su se posvađali, on je napustio njihov zajednički stan, svi smo gledali film Zajednički stan. Istog trenutka je pozvao Jarić i rekao mu, je ti majku što si mi, je ženu, ali mu je Marko spustio slušalicu. A daj, kako to jadno. Ne znam si Marko spustio, sad zvao ga na fiksni. U kombinaciji? Čekaj, on je zvao na fiksni Marko Jarić, dobro, on je to Stan Jarić. Stan Jarić, Marko. Zoveti Marko, ona. Marko je sad se igra. Znate šta, malo je kasno. Da, zovete popodne. Imate vi roditelje, mladiću. Mislim da bi mu spustio slušalicu, da bi mu spustio še. Da, moram još fiksni telefon. Da. Znači, moja baba misla se mobilni, da se razgovor mobilni završava kada spustiš na sto. To kad ga završila, sam spusti. Kao, ja sam završila razgovor. To mi je bilo super uvijek. Dobro, znači, on je organizovao sve, ovo svakom u čast na slobodnom vremenu. Kad nije u fajtu sa parking servisom, vjerojatno Aca Lukas ima vremena i za ovo. Kako sad, izvini, razbiću te,
Acu, mislim, imaš ti kući neke reflektujuće površine. Da, da ne kažemo gledalo. Kako izgledaš, bre. Stao nekad pre tog gledala, si vidio tog, da, tog što ti je ježen. Da poneseš bokser koji ti stoji na stalku na mikrofonu. Pa opet, opet ne vredi. Ovaj će te bre, ono... Možeš da ga udariš eventualno u cevanicu. Ovaj će uzeti i ubacit će te u koš. Nema izlupat će te. Mislim, nije u redu da uzmeš bokser da izlupaš Marka Jarića po cevanicama i to dok skačeš. Tako, a nije u redu da stradate i ti žena. Mislim, dovoljno ste žena stradala. Kako mislim, nemoj ono da Marko ti izlupa po čelu. Pa, ono... Mislim, bez da se saginje. Tako da nekako po glavi da ga izlupa Marko Jarić, da ga zakuca onako. Pa da, mislim, stvarno ne bi bilo u redu. S druge strane, ja verujem da si ti povređen kao polu čovjek i kao, kao estradni polu čovjek, lik. Kao polu, da. Ali veruj mi, znači, nema to, mislim... Još, to su li tako nedostojanstvo? A ne, mogu, kako mislim, čovjek da se... sve pare samo uga, ne pa si ga vidio kako zdere na on kad mu je ono rekao... Parking servis. Parking servis. Kako tim ljudima malo treba da pokažu koji su jadu? Pa ja, da isi, pa mislim, ono, znači... Zaziva ono... Urla tamo, i koleru vidjet ćete vi pozvaćete. Su mu potpuno pravilno odneli ono džip koji je parkirano sred pešačkog. Što je to što smo odneli? Ovaj mu je potpuno pravilno odneo ženu. U drugi krevet. Propisno. Mislim, potpuno, potpuno propisno. Da, ali znam si sad zvoni sljedeći telefon. Alo, aco, Željko ovdje. Ne. E, nekada smo zajedno, imali smo istu ženu, sad nemamo istu ženu. E, to je već pitanje. Pesma, duet. Zajedno, njih dvojica. Ne, ovo je sigurno, Marina već oštri ovako. Marina. Obezženjeni. Obezženjeni od istog čovjeka. Kako se zove? Kako se zove? Sonja. E, Sonja. E, ja ti kažem. Sećaš li se Sonja? Da li možeš da zaboraviš? Ne, ne, to je već... Bruda Marina Tucaković. Brodovi plove, Jarić je... Na ne, nazove ca Jari, Sonja. Jarić, čujem ti mate, Sonja. Sonja. Ne, ovaj, Marina Tucaković je već narezala svoju HB olovku. HB olovku uzela, kaže, naoštrila. Gledam šta se piše po štampi, zove, Lukasa hit. Zove Šašića, svako da po 5000 ispovrne, tako imate je. Povratnički hit. Uksis hit njih dvojica peva. Mislim da povratite kad ga budete. Da. Znači, to bi, on bi bio, Lukasu bi ovo bio jedini ovaj izlaz iz ovog blama. Bi. Znači, ovo je nekako, to nedostojanstveno reagovanje, to gledanje tuđeg, telefona, to igranje detektiva, to ono kao, to svojatanje žene, kao ne možeš ti moju ženu, ne, nije žena tvoja, nije žena tvoja. Džiđa ponekad i ja volim, Džiđa ponekad i ja volim devojke. Aleksandra Džiđa Stojković priznala je da je slaba, Dragana Stojkovića Bosanca, tako je, da. Priznala je da je slaba na ženski pol, ćerka harmonikaša i član žirija Zvezda grada Dragana Stojkovića Bosanca, otkrila je da je se pored brojnih muškaraca često udvarale i žene, tako da evo među mnoge to iznenadilo, kaže ponekad volim i ja njih, rekla je neverovatno, ona je ona to, ovaj, troublemakerka, pravi totalni haos, a Ćale bi bio obrukan da, verovatno da nije svaki dan pijen. Kaže, ali pošto je svaki dan pijen, ne osjeća ja sramotu. Kaže, a u, Aca Lukas ostavljen, dva albuma i jedan kazino u najavi. Pa dobro, proterat će kroz nozdrve. Može da mu zabode bokser u butinu da dobije jaje na oko. O, vidimo što imamo dalje. Još u tođe, to svaki Rahimovski dolazi u Beograd. Znači, uz čašice drvene su spremne. Ivana Jordan dobila nagradu. E, koju nagradu? Šta je dobila? Kakav tužan naslov. Ivana Jordan je dobitnica nagrade za najbolju kompoziciju za njen novi singl Moje anđele na Summer Festu u Aranđelovcu. Pogledaj, gdje on svoje anđele, kad je stala u dudu dok je brala, ona pa nastala je na Summer Festu. Na Summer Fest. Summer Fest u Aranđelovcu. Summer Time and the Living is Easy. Na Summer Festu 2017 u Aranđelovcu. Kaže, Ivanu u posljednje vrijeme voli... Ne, Ivan u posljednje vrijeme voli publici da se obraća opuštenije. E, desite što radite. Kaže, ima izazov, kaže izazovnije slike. A dobro, on imala tu fazu, stvarno, ona je shvatila da ne može s tim svojim duhovnošću. Bolje to malo još dok nije... Morao da oseksi sve, prezrelo. Ne, zato pa naravno. Da, i evo... I počeo Dašku, počela da se dopada Dašku. Odno, on se meni uvijek dopada. Eto, ja znam, ona se meni... Sviđala ti se i taj njeni bogougodni moment. Pa, da, i ona je ovdje meni dobro kad se pojavila. Samo što nisam bio shvaćen pravilno duži niz godina. Bio sam usamljen u tome. E, izgubila sam bebu zbog stresa Severina u sudskoj borbi sa Popovićem, sa kraljem Bakra. Išla sam na van telesnu plodnju sa mužem Igorom, a Milan nije hteo da mi preda side, tada sam izgubila dete, a ovo ne planiram da izgubim. I još je Balašević proziva za prozivanje, za obrađivanje pesme. Da, pa skinite stvarno, se, ženi. Stvarno, skinite ona, kako se ona skinula svima nama na jahti? Skinite se i mi njoj. E, vidi kraj. E, vidi, stigli do kraja. Seksi sreda gotovo. Dosta, bila seksi sreda, što bi, a baš je bilo seksi. Svega je bila i ovaj kraj sa Acom Lukasom. A početak sa porukom od semantičara sa Ceraka. Neka. Drugčije nije moglo ni biti. Kako je ovo bilo, da. Ništa, neka Aca nazove svog brata Đorđa, neka ode neko vrijeme u Ameriku da malo razmisli. Da. Dok taman će se snimiti 86. deo Zvezdanih ratova. Neka Marina Lukas završava. Bros Brothers to reše. Marina završava pesmu kad se vrati, on i Željko zajedno u studiju kod Željka Mitrovića da iz ovog izađe najbolje što može.
Tekst čitali Mladen Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarm! Oh, you touch my ta-la-la.